U Ars Patroli broj 12 gledat ćete akciju spasavanja mačeta sa drveta i odrasle mačke sa drveta, kao i akciju spasavanja psa iz šahta i spasavanje jednog šteneta. Kao i u prethodnoj epizodi, akcija spasavanja mačke i poziv koji je usledio za vreme obuke novih spasilaca. Ista priča, to se isto desilo za vreme obuke, na kraju krajeva. Opet kažem, novo uzbuđenje. Taman smo se vratili na Duci Galiju da radimo dalje obuku, nastavi sa obukom, opet nazove jedna žena od Andi kaže mače je u pitanju. Tad smo onako svi čoporativno otišli, nas šestoro, sedmoro se strpalo u kola i badi preko svih nas, ako sjećam se toga. To je neko mače koje je tu odraslo, tu je majka s mačićima, oni tu hrane u tom kraju, mače se popelo na drvo, sad koga je pojurio, to je pitanje, vjerojatno neki pas. Mislim da je bilo bar nekih dvoja kola ljudi uglavnom. Da, mače se popelo na drvo i otišlo jako visoko, bilo u pitanju neka breza. Koliko se sjećam, otišlo jako visoko i to ono je bilo idealno mjesto da mi demonstriramo ovim novim polaznicima kako se radi spasavanje s drveta. Pa smo tu držali i malu obuku na kraju na licu mjesta. A Sara se popela gore do vrha do mačeta, međutim mače opet nije htjela sarađuje, bežala na tanke grane. S obzirom na to da je ova akcija prekinula redovnu obuku za spasioce, praksa na terenu je bila idealna. Ali ipak su polaznici morali da završe i svoje regularne zadatke. Da ne bi proveli mnogo vremena, jer nam je bilo bitno da završimo obuku i da ne gubimo ceo dan čekajući da mače priđe Sari, a mače je diljen, ne bi ni prišao na kraju krajeva, ne poznaje ljude. Onda smo odlučili da izvršimo, ajde da kažemo, iznenado obaranje mačeta, znači da ga nekako iznenadimo i da ga oborimo s drveta dole da padne. Bili smo spremni dole sa ćebetom da ga hvatamo. To je bilo stvarno malo mače narandžaste boje na brezi koja je imala baš tanke grane. Tako da nisam mogla da se popnem do njega, on je stalno bežao sve više i više. I na kraju smo shvatili da je najbolje da ja otresem granu, a ostali ga hvataju dole. Jeste malo trauma za mačku, ali opet bolje je to nego da ga ostavimo na drvetu da bude. I onda smo se spremili svi za to. Pripremili se, Sara ga je oborila s drveta i onako mače spektakularno letelo kroz vazduh, palo u ćebe. Međutim, opet kako smo bili neiskusni u tom trenutku, znači ljudi koji su hvatali dole u ćebe, to nisu se snašli da ga brzo zatvore. Jednostavno mače je samo kako upalo u ćebe, onako amortizovano lepo, skamo iskočilo napolje i pobeglo. Akcija je delimično uspela zato što mačak jeste pao na ćebe, ali je odmah pobegao. Tako da smo posle imali još akciju potrage, pošto se je sakrio neku rupu. Pa smo ga onda opkovili sa svih strana, krenuli da ga teramo onako nekako da bi ga naterali tamo do svoje rupe i jazbine tamo gde mu je majka, gde su mu ostali braći i sestri. To smo uspeli na kraju da završimo i kažem jedna lepa akcija opet završena onako fino. Sara je jedno vreme živela u Srbiji i nije mogla da se pomiri sa činjenicom da ima puno napuštenih životinja. Kad sam došla iz Slovenije ovamo, kad sam se preselila, pošto ima stvarno toliko životinja, ja nisam navikla da životinje budu ovako na ulici i sve, to je meni strano. Stvarno ne znam, pre sam živjela na selu, ima mačaka, ima pas, ali svako bar zna se, jede kod komšije, spava kod tebe, ali nijedna životinja stvarno nije ovako bespomoćna, da kažem, ili da nema vlasnika, ili da niko ne brine za nju. Zato je i postala član Arsa i počela da im na neki način pomaže. Jednostavno volim akciju, volim da se pentram i nekako mi se to uklopilo dve strane nečega što volim. Sljedeća akcija odvela je volontere Animal Rescue Serbia na Staro sajmište. Sara, Aca i Tibor u avanturi spasavanja psa iz šahta.
Ta akcija je bila faktički poziv sa Starog sajmišta. Zvao nas je opet jedan čovjek koji je rekao da je neki tamo pas rundav, onako čupav, crni, upao u šaht. Nisu imali šanse da ga nikako izvede. Zvali su nas. To je bio jedan red šahtova u koje se pas zavukao i samo smo mu vidjeli oči, nismo mogli da mu priđemo i nije prišao ni kad smo mu stavili hranu. Mi smo tamo došli, bila je neka letnja vrućina, toga se sjećam dobro da smo baš onako bilo pakljeno vruće. Zatim je usledila provera stanja u kojem je pas. Neće da ustane. Njemu lepo stoji. Kao šta me terati napolje, ja sam užušta i lepo. Njemu je ovdje lepo. Ajde. Probaj da ga podineš, ne znači da ustane. Da vidiš da li je u dobro stanje. Odlučili smo da Tibor siđe dole. Jednostavno Tibor je sišao dole, prišao je psu, pas je bio toliko istraumiran da nije teo da mrdne uopšte. Nije teo da, ma nije pokazivao nikakve znake života, mislim koliko je bio uplašen. Onda je Tibor krenuo da provjerava, pošto tad smo imali preve toga već obuku, znači radili smo prvu pomoć, znači proveru stanja životinja, tako da mu je provjerio prvo puls, provjerio mu je stanje, provjerio mu je da li je pas dehidriran i koliko je dehidriran i tako dalje. Nakon provere psu su stavili am i izvukli ga. Zatim se pojavljuje heroj ove epizode. Upoznajte Badija, psa spasioca. Bravo li? Ne samo koncentrati, što leže on je travi, kako smo ga spustili, tako da uopšte nije teo da ono, bukvalno nikakav znak pokazuje ni agresije, niti da je srećan, ništa, on je samo ćutao i sedeo je mirno. I kad mu je Badi prišao, tog trenutka je pas ustao, znači pošao da se ponaša normalno. Znači sad smo shvatili u suštini da Badi može da bude jako koristan za akciju spasavanja, jer Badi hoće sa svima da se druži, a psi reaguju na njega jako pozitivno. I samim tim, jednostavno, pas je ustao, mi smo ga odvezali. Naišao jedan klinac tu iz kraja koji je rekao da zna čiji je pas, to jest oni ga hrane, to je neki lutalica tu. Ne budemo očiti žitkog trpelja ima. Nije moj. A kako nije tvoj sad si rekao, jesi sad nije tvoj? Bio je moj, tako. A gdje je taj komuče? Gora živi. Tamo živi. Nemaš nikakog kanapca da ga vidiš. Pas je bio onako sav runda u savu nekim čičkovima, sad je bio umazan, sad je bio, videlo se baš da je neka lutalica onako teška, ali vidi se da ga tu klinici vole, jer pas je otišao za tim dečkom, znači vidi se da se poznaju. Usledila je još jedna akcija u kojoj je prikazano odgovorno ponašanje najmlađih. Da, vraćali smo se sa akcije baš tu gdje smo vadili psa i nismo imali opremu za mačku, za skidanje mačke, nego smo imali samo za pse. Imali smo poziv kod hipodroma, jedna mačka se popela na drvo i ispostavilo se da je to mačka iz tog hotela. A da devojčica jedna mala tu koja tu je faktički ćerka od vlasnika hotela, da izgleda se ona najviše druži s tom mačkom. Devojčica je zvala čak ili je rekla nekom da nas zove. Pronašli su nas na internetu, ja mislim. I to je bila jedna mačka koja je trebala da dobije mačiće uskoro. Zbog ljubavi prema maci, prihvatila je da učestvuje u akciji snimajući je. Dali smo joj zadatak da snima. Znači, dali smo jednostavno, kažem da ima neku funkciju i to je ono što smo vidjeli da je klinicima jako važno da im se da neki zadatak, da oni učestvuju, da se osjećaju delom nečega. I zato jesmo tad već rešili da jednostavno radimo sa tim mlađim generacijama, da jednostavno njih ne da edukujemo i da pravimo neke nove spasioce, neke buduće arsovce koji će sigurno biti bolji nego mi. Sara je došla, ne znam odakle, došla u nekim čak kratkim pantalonicama, onako, nismo bili ni uniformisani, nego smo jednostavno najde da završimo tu akciju što pre, velike vrućina, kažem jednostavno opet mačku da skinemo sa drveta. Ova maca bila je poslušnija, pa i akcija protekla brzo. Ta mačka je bila okej. Odmah kad sam došla do njenog nivoa, ona je došla do mene i
kao da je htjela da me zagrli. Samo je htjela da siđe, uopšte nije bilo problema, samo je došla do mene i završila. Ta mačka odmah dotrčala Sari i jednostavno nije bilo potrebe. Ja sam se spremio tamo s meredom i stavio sam nekoj trafoj stanici da probam da uhvatim. Dohvati mačku ako slučajno padne, međutim nije bilo potrebe. Kako se Sara popila na drvo, tako je mačka prišla Sari. Sara je uhvatila, spustili smo je dole na oduševljenje te devojčice. Poslednja akcija u ovoj epizodi nije bila nadležnost Arsa, ali jeste čin ljudskosti i solidarnosti. Bilo mi je jako žao tog šteneta. Tad smo krenuli, imali smo sastanak neki. Zvali su nas uveče da odemo po to štene koje je izgubljeno u šumi. Iako to nije akcija za nas, iako to nisu situacije koje mi treba da rešavamo, znači žena je bila, ajde da kažemo, i ljubazna i molila je stvarno i rekla da niko živ neće da dođe po to štene. Pozvala nas je žena, pošto je čula štene koje je dosta dugo cvililo u toj šumi, nju je bilo strah da uđe. To štene je danima odande bukvalno zavijalo i kukalo i kjeptalo i niko nije hteo da pomogne. Spasavanje šteneta koristilo je Arsovcima, jer im je otvorilo nove vidike u pretrazi terena. Tad smo ušli u šumu i bukvalno smo išli onako korak po korak. Ja sam prilazio tom štenicu sve bliže i bliže i u jednom trenutku bukvalno sam stao onako, nisam ga više čuo. I kad se oglasio, ja sam shvatio da ja bukvalno stojim iza njega. Izvukli smo to štene, čak smo i zakazali kod veterinara Uroša koji je bio jako dobronameran i pristao je da nam negde, mislim da je bilo pola 11 uveče, da nam otvori ordinaciju i da pokuša da povrati štene jer je već bilo i dehidriralo i imalo je verovatno i neke rane po sebi jer je bilo puno crva. Obično ovamo ispod, ovde recimo. Na sastavima. Jao, kako je. Ne, to je samo... Kako se dlaka upalila? Pa je... Da, da. Pa je, otpadamo dlaka. Otpadamo dlaka lako. Zato ću ga movi... Upljuvamo to. Izvrni temperaturu i da staviću ga infuziju. A tu neću moći da mu nađe. God je bilo malo vlažno, tu su crvi ostali. Dobro. Katastrofa koliko crvi. Dobro, badi, pusti. Da sam igrao mrak kad sam... Da se ne sprzneš više, da se ne pohladi. Uprkos injekcijama, infuziji i vitaminima, štenetu nije bilo spasa. I štene smo ostavili kod te žene da se dalje brine o njemu, međutim, nažalost, saznali smo od nje da nije preživao. Morala ga čisti, imala je gomilu tih crva, da ga jednom kupala, da mu očistila gomilu crva, međutim, to se pojavilo ponovo gomila crva na njemu, tako da jednostavno nije vredalo. Znači, jednostavno, štenac je bio potpuno prekriven crvima. Nažalost, kažem, nije preživao na kraju. Još jedna Ars patrola dokazala je koliko su nam važni i potrebni volonteri Animal Rescue Serbia. A ukoliko i vi želite da postanete spasioci životinja, možete se prijaviti i kontaktirati ih putem maila koji vidite na ekranu.